U prvom duelu dveju ekipa, Crvene zvezde i SNS u Beogradu triumfovala ubedljivo sa 3-0. Proleter je od tog septembarskog meča upisao čak 9 pobjeda, od kojih poslednju proteklog vikenda kada je savladao Radnički na gostovanju u Kragujevcu. Predstojeća utakmica biće značajna za obe ekipe. Zvezda ima imperativ pobjede u trci za titulu sa Partizanom. S druge strane, Novosađani će pokušati da ostanu u gornjem delu tabele. Mislim da niko ne može da nam oduzme ambicije, mislim da niko ne može da nam oduzme neke naše ciljeve. Da li ćemo doći do njih, naravno ne zavisi samo od nas, ali bi želeo da moja ekipa uđe na način koji treba da uđe i da da sve od sebe da napravimo dobar rezultat. Utakmica između Proletera i Crvene zvezde odigraće se u nedelju od 13 časova na stadionu Karađorđe u Novom Sadu. Karte se mogu kupiti preko Gigstixa, a na dan utakmice na stadionu po cenama 500 dinara jug i istog i 700 dinara za zapad.